Ovako. Ajde, dole. 1, 2. Ustani, ajde. 3. Dobre. Evo ti neki. Namesti se. Namesti se. Da. Može? Bravo. Evo, priđi. Bravo. Priđi još, priđi. Brzo. Priđi. Bravo. Ajde druga strana. Ajde kako ona devojčica. Ajde. Dobro, ajde. Priđi. Bravo. Evo je. Bravo. Priđi. Još. Terva. Terva. Lepo se namesti. Bravo. Evo je. Priđi. Bravo. Evo je, priđi. Bravo. Kako vole ovako. Ajde. Ajde još jednom, ajde sad jako. Priđi i jako zvek, ajde. Bravo. Evo je, priđi. Serviraj, uzmi serviraj, ajde.